kada je pesnik Branko Miljković rekao jednog dana će svi pisati poeziju, bio je u pravu. Upravo ova knjiga, knjiga Prvi put, to pokazuje. Ona je kovčeg pun blaga, a blagove stavljaju pesme ispisane čistim srcem. Od ljubavnih preko rodoljubivih do opisnih pesama, pesnici nas vode kroz njihov svet, tako da se knjiga Prvi put može smatrati i putokazom, te je toplo preporučujem svima. Napisala je Sanja Petrović, pesnikinja iz Novog Sada, preporučujući ovu knjigu. Ja se Sanji pridružujem, jer se nadam da će pesnici, kako neko od pesnika i reče večeras, pesmu stalno menjati svet. E sad, malo ću skrenuti od utvrđenog redosleda i pročitati jednu pesmu po kojoj bi možda moglo da se kaže da je knjiga dobila naslov, a u stvari nije, ona je dobila naslov po tome što je prva knjiga Udruženja pesnika poezije Srbije i Crne Gore, sada već poezije Srbije. Prvi put. Sunce seva u grču pred smrt, tama guta pejzaže. Život peva u telu, gde krv vri i dodiru devojke nage. A mi se gledamo, dugo se gledamo, pogledima milujemo, u mislima dodirujemo, iskre palimo, da jedno postanemo i zauvek ostanemo. Pogled njen u dušu mi uskoči, moje želje u svoje pretoči, zablistamo u tami, meteori i zemlja su spojeni. Ona topla, igra mi na dlanu, ja treperim kao u najsmelijem snu i ostajemo zagrljeni, čini mi se za večnost. Ona i ja, po prvi put. Prvi put ona, u vazama rajske slasti, prvi put mene, ista sreća krasi. Gle, zvezde ka nama plivaju, o zvezdice, moja draga, one to noćas za nas sijaju. I evo, Dragomir Vasiljević će nam se pridružiti u govorenju svojih stihova.